Raskolnikov je ponovo među nama. Puna bašta Buk Bara ispratila je sve nijanse košmara Rodiona Romanovića i njegove savesti Sonje Marmeladove. Volim sve dalje. La la la. Nastjenka! La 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 la. Zašto policiju? Hajde, ja nemam nikakva posla s policijom. To je glupost. Oni hoće lukavstvom da me namame. Znam ja njih, policija to. Koliko je bilo teško napraviti, to jest dramatizovati tekst po romanu Fjodora Dostojevskog? Pa znate šta, ništa nije teško kad imate volju i kad imate dobre saradnike na tom projektu, tako da sve onda ide lako. Do ovog projekta smo došli vrlo lako, s tim što smo izdvojili ono što tišti Rodiona Romanovića Raskolnikova, što ćete vidjeti u večerašnjoj predstavi. Moram da se pohvalim da je predstava prošla selekciju i da će u novembru mjesecu biti odigrana na festivalu malih formi po delima Dostojevskog u Pskovskoj oblasti u Rusiji. Rodion Romanović, dragi, moj, vi ste bolesni, Rodion Romanović, vi halucinirate, vi nešto o tome znate, ali samo donekle, bolest, Rodion Romanoviću, vi, vi ste bolesni. Ma to nije bilo u snu, bilo je najavi, najavio vam jasno, čujete li? Kako je došlo do toga da se predstava odigra u Buk Baru? Došlo je do toga iz prostog razloga što je Buk Bar jedno fenomenalno mesto, složit ćeš se. Jedno savršeno mesto u gradu koje je kutak za sve nas drugačije, ako smemo da budemo tako prepotentni. Sanja i Ljuba su sjajni ljudi koji otvaraju vrata svim umetnicima u ovom gradu pa i šire i svim ljudima koji imaju dobru nameru da nešto lepo i kvalitetno urade. Pre nego što smo krenuli ovaj intervju, rekao si mi da ćeš igrati u toj sobi gde je Fjodor Dostojevski i pisao svoja dela. Pa to je jako velika čast, jer Dostojevski je tu pisao Zločin i kaznu posle progonstva iz Sibira i sad ćemo mi tu igrati u toj trpezari, u tom malom prostoru. Ja mislim da to je velika čast za glumca gde je jedan tako grandiozni pisac napisao to delo. Mislim da je to kao san, da se to ne može objasniti drugačije. Ali kad se vratimo iz Rusije pa ćemo pričati o tom. Mitrovački Raskolnikov putuje za Rusiju. Želimo mu srećan put. Prva kategorija je uvek gospodar sadašnjosti, a druga gospodar budućnosti. Prvi održavaju svet i umnožavaju ga brojno. Drugi pokreću svet i vode ga ka cilju.